Izvolite, predstavite se i da čujemo pitanja. Zorica ovde. Zamolila bih gospodine Lakića, ako može malo da čuti. Mogu. Pošto ide da omašuje emisiju, treba da ide na pijac. A da bi išla na pijac, treba je da ponese cokine stvari iz prethodnog realitija, pa da ne priča o Lady Di i o njenom ponašanju, to da je njen tata ljut na nju, neko vidi kako je se ponašao sa njegovom sestrom, kako je njegovu čoku nazivao, da ne vređa decu, da će Bog imati i on čerku, pa ćemo da vidimo kako će da se ponaša. A što se tiče Lady Di, ja ne znam da li Lakić ima ogledalo, da se ogledne, da pogleda na šta on liči, njegova faca. Ako misli da je samo tetovažama muško, pa znate šta, imate mnoge žene kojima bolje svoje tetovaž, nego njemu, i bar znaju šta urade. Ako je htio da bude toliki maher, ajte Harine Dilajne što nije doneo. Pa nije doneo ga da robu i kupio i cokinu da pokrobi nešto skupoceno. Znate šta, mi o Lady Di znamo što je Đedović pokrenuo bio. Ona je godinama radila u Češkoj, kao u restoranu, glavni kuvar je bila šefa, gde je hiljade i hiljade eura, to samo ona zna koliko je dala za lečenje bolesne dece, odvajale od svog deteta, od svog zdravlja, da bi lečila drugu decu, da je i dalje, što ona ne spominje, ogroman humanitarac. Znači, čak što više, izbacila, evo mi pratimo, njeni obožavci, da je bila u Bosni, da je tiha jeza, da je pronašla djecu koje nemaju nikoga, koji plaču, koji su bosi, goli, nemaju hranu, nemaju ništa. I tu je pokrenula akciju. Samo ne znam da li to njegova čoka radi, da li zna Lady Di ko je i kakav je njen život bio i koliki je borac u životu ta Lady Di. Dok su svi otišli i ti se spremaš na odmor, sa tvojom cokom koji kaže da ti je mnogo zgodna. Vidio smo kad uđe da je blajkanja, da opere kosu bez karatina, opade sve. Prema tome, zaustavi se, spusti se malo, gospodine Lakiću, i jeste dok ti je Lady Di spremala da jedeš. Kad smo se posmatrali kako onu cvegu piješ iz one tegle, gde nimalo kulture ne imaš, da će neko uzeti da jede iz toga, možeš da zalažeš to koliko hoćeš. To ti je kako ti je, nemaš kulture, bre. Da si ponesuš da Lady Di gleda u tebe kao muškarca. Pa daj, brate, ja koliko imam godina, bre, ne bi te pogledala. Znači, svoje čerce ne bi rekla nikad da bude sa tobom, čoveče. I si hodio tvoj čoku, gledaj prethodni serija koji si bio, što si pričao. Zevaš. Zevaj, kad se toliki magu što ne donete, ne moraš da ilaj, Harine. Lady Di ne zna da su i dala to, bolje da je iznela i da je dala na aukciju da prodaje za bolestnu decu. Da pomogne i to. Spavaš. A tebi je čovječe vreme za spavanje, znaš šta ti je poenta? Nakračio si se na nju i na sloba. I sa drugima da bi ušao u osmicu sa cokom ako si izboriš. Samo ne znam kuće te dete, znaš. Pardon. Ne znam tvoje dete ostaviti negde ovaj. Ko će da čuva, ideš na odmor sa detetom, s porodicom, a pitaš li se zašto Lady Di ne ide na odmor, to ste nešto pisali, pa vam je odgovorila s njima. Čekamo, gifte na pa čići ona. Odgovorila vam je da ona ne ide na odmor, jel je radi i sa svojom čerkom. A gospodine, pare, ona je sa njenom čerkom se provodila, videli smo slike, u Češkoj. Ona kada je bila na Ibici, tu smo videli slike, ti si mogao da sanjaš. Od njene plate što je skupila da radi, niko je nije gospodine plate. A što me vređate što nema za Ibicu? To sad ti mi njeni fanovi, samo da znaš da nas ima. I u Beogradu, i u Kraljevu. Kad ti kažem Kraljevo, seti se zašto sam ti rekla Kraljevo. Imaćemo mi farmu i elitu, proguni. Imamo mi, ima nas u Beogradu dosta, neću sad ljudi da prozivam. Ima nas i po stranim državama gdje god hoćeš. Prema tome, spusti loptu, ne spominje joj oca, ona da je zaljubljena u tebe, čoveče, bre, pa vidiš li, ako može Mirjana Kačavenda da se izrazi za nju, ako može i Lady Di za Kačavendu, i ja ću da se izrazim, pa nek bude i prosto, nek izvin, slušao ti? Saglasan sam sa vama. Ti, čoveče, najviše ličiš na majmuna. Saglasan sam sa vama. Pogledaj se. Ne znam zašto si slobu toliko napao. Ne treba da ga napam, pravo ste.
Zašto si ne bao čovjeka? On šta je? Da će da bude u gej populaciji? Da će da budeš muškarca sa ženom? Čoveče, da ti izdržavaš. Tačno. Ima svoj can, može da radi šta hoće. Pravo ste. Praviš igru, dižeš dževu za osnicu, poklanješ tu breko neka beda, stvari o Lady Di. To dete je možda kupilo stvari dok je radilo u Češkoj u kućini, izigraoš majmuna, tamo je neka baba napada, ovaj, a ja ti imaju s oko njeni stvari. Pa donesi stvari tvoje sobe, kupi nove, budi mangu pa pokloni, gospodine. Pravo ste, pravo ste. Pa upravo sam. Jeste. Pa pazi, i ti imaš tina, ne džaraju oko dece. Može da te pozdravi i Kraljevo i Beograd. Može. A možemo i da idemo preko bare. Toliko. Jeste, jeste, pravo ste. U pravu ste za sve. Mrak je pa kako god. Laku noć. Laku noć. Pozdrav za Lady. Prelepa si. Pozdrav, hvala puno. Ne daj se, ti si toliki humanitarac, mi znamo koliko godina ti to ne oglašavaš. Se boriš za bolesnu decu. Znači, djedović je to spomenuo, samo nešto malo, dok nije video u tebi možda neku konkurenciju, nešto ili iskrenu dušu, nastavi tako, kako se i pomaže deci, ne mora da se zna, ti i tvoji prijatelji kao i uvek, slobo se vidi da ti je prijatelj, što Lakić pokušava nešto, to je njegova stvar, lepa si večeras, hvala puno. Elegantna. Hvala. E sad Lakić više gleda u telefon nego u tebe, mislim da coka ne spava. Ne, ovo je ekskluziva za kasnije nešto. Ne, ne, ovo je ekskluziva. Ja nikad ne gledam dok je sagovornik preko puta mene. Tako. Ja ne gledam u telefon. Šta ste rekli, Lakiću? Ne, ja u emisijama nikad ne gledam u telefon. Sad sam pogledao zašto imam ekskluzivu kasnije za Slobu nešto. Pa vidim da ti gledaš, Pavo. Imaš ti ekskluzivu iz prethodnih onih serijala. Tu, pusti, tu si najjači. To su stare novine, ne čitamo stare novine, hoćemo novine. Ovo je Elita 7, ide Elita 8, hoćemo novine, niko ne čita stare novine. Pa ti veruješ u stari ili u novi zavet? Kako mi odgovara? A znači priznaje si jedan i drugi. Naravno, to je moja parola. Priznaje si jedan i drugi. Tako je. Laku noć. Laku noć, gospod. Laku noć, prijatno. Prije nego što ti daš tvoju ekskluzivu, otići ćemo naravno i na portal Pink.rs i tu možete da pročitate koji od učesnika Elite je završio na infuziji, sve objavio javno i gde se trenutno nalazi. Takođe, oglasila se Janeli Ahmić, otkrila je da je između Janjuša i Ene letelo perje, a takođe odgovorila i na prozivke Asmina Durđića i njegovog oca Mustafe. Lakiću, ajde da čujemo se. Da, javila se neka gospođa preko Instagrama, koju lično poznajem, Danijela Radosavljević, koja je zaista u teškoj situaciji i koja jedva prehrani svoju porodicu i bavi se, nije ni bitno čime se bavi, jedva sastavlja kraj sa krajem, pisala i Slobi i napisao je da li bi pomogao samohranoj majici sa malo hrane. On je rekao, ja pomažem koga poznajem. Nepoznatima ne, nemam humanitarnu fondaciju. Ona kao, hvala svaka čast za humanost, nije ni bitno. Čovjek koji je pomagao realitiju igraču Stefanu Mihiću prošle, preprošle sezone, davao mu je sila novac, to mi je pričao on, koji ga je nasamario za ne znam ja, verovatno samo muškarcima pomaže, neće ženama. Žena koja je zaista u teškoj situaciji, on kao ne pomaže, neko koji je rekao da se bavi humano, koji će da pomogne, koji će ovo. Tako da tu je pokazao da je jako loš čovjek, da neće pošaljeni pače hleba gospođi i to mu zameram, eto. Slobo? Ja pomažem inače preko humanitarnih fondacija. Gospođu sam uputio, postoje zaista mnoge humanitarne fondacije koje bi se zauzele za njen slučaj. Svakako bi više mnogo ljudi pomoglo nego pojedinac. Tebi je tražila. Ne možete vi verovati svakom ko vam na društvenoj mreži piše. Ja ne vidim njenu imovinsku kartu. Nije ti tražila 100 eura, nego ti tražila hleb i mleko. Koliko si joj ti dao? Hleb i mleko. Koliko si joj dao Lakiću? Hleb i mleko. Koliko si joj ti dao? Ja ne pričam o tim stvarima. Hleb i mleko. Pa evo ja te pitam koliko si dao, ja ću dati duplo. Hleb i mleko. Znači, dva hleba i dva mleka ćeš. Koliko si dao? Sram te bilo. Pa sram te bilo. Nemoj ti mene pitaš, druže, žena te javno kljuje. Ekskluziva. Pa jeste ekskluziva, zašto ti pričaš kako si human, kako si fin, kako si ovo, a tamo si Mihiću nekom nepoznatom, hteo da pomogneš, ko zna zašto.
Ja Mihića... Ko zna zašto? Ne, ne poznaješ ga. Ne, ne poznaješ ga. Živi u tvom kraju, obrlatio te za 100-200, ne znam ja koliko evra, šta si sve pričao. Osjećam da si i njega pikirao jer samo muškarci pikiraš, samo muškarci vam pomaže. Sram te bilo. Sram te bilo. Pa ne, žena piše. Pa ne, žena piše. A ti pričaš kako si human i kako pomažeš i kako si kao dobar. Sram te bilo. Užas. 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 Ti koji god je muškarac u mom okruženju, ti si. Pa šta ti to govori, Slobo? Pa meni govori mnogo, ja verujem i gledalci. Čim te blokirao i kada si objavio taj story s Urošem? Da, da, on kao moj prijatelj trebao je da zna da uopšte ne dovodi u sumnju da sam ja u tom toaletu nešto imao sa Urošem, nego da kaže i stane iza svog prijatelja. A on je pokazao tako što me je blokirao. I čak, jako čudno što je slao poruke, podržava neka srca, ne znam ja. A onda su... Pa namerno. Pa ne to... Pa din kako ćeš da reaguš, kretenu jedan. Ali to Lakiću može da deluje kao da si ljubomoran. Da, ljubomoran. A i ovo sad, ovde pominjaš neke ljude kojima sam ja pomagao ili ne. Nisim pomagao. To nije tvoja stvar kome sam ja pomagao. Užas. Kao ne pomožem nepoznatim ljudima. A ti si ljubom, pa ja... Ali da ti... Znaš kako bi ti pomogao nekome? Sad da treba, na primjer, evo Samir. Daj Bože Samir da mu izađu ljudi u susjed, da mu se pomogu, vidi se da zaista mu je teško. Ovo veliki pozdrav za Samira ovom prilikom. Evo onda ima zdrav bubreg. On bi dao Samiru bubreg samo da bi se pisalo bubregu. To je taj tip. Da stvarno to misliš? Naravno da da. Naravno da da. Da hoće da se odrekne svog bubrega. On bi dao Samiru ili bi dao nekoj Kačavendi ili bi dao Đedoviću koga ne podnosi zato što bi pisao novinske članke. I Slobodan Josipović dao bubreg Đedoviću. Inače, nepoznatim ljudima odgovara kako odgovara. To je taj profil ljudi. To je takav profil ljudi. Znači, čovjek koji nikada ne bi pomogao nikome u životu, ali za malo medijske pažnje dao bi i srce da bi samo pisao ovaj naslov Slobodan Josipović pomogao. To je taj tip. To je taj tip. Ja sam prozirao te ljudi. Ja sam završavao sa prijateljstvima 20 godina. Tako da zašto ne bi završio prijateljstvo od 10 meseci? Zašto si se ti družio sa Slobom Okrinskom? Zato što sam mislio da je dobar lik. Samo sam mislio da je dobar lik. Ali očigledno kad sam vidio da je čovjek spreman na sve, očigledno on bi sa mnom zaigrao tamo reality. Naravno da je čovjek spreman na sve. Mašo, gledalci su mogli da vide. Nema šta gledalci da vide. Javiti, bio sam iskren, nikakve, nisam pravio fake priče. E, to je njega bolelo. E, on je onda govorio sljedeće sezone kad bi ušao, kad bi dobio dupli honora, kad bi dobio hotel, kad bi dobio obroke. Kažem, ko si bre ti da dobiješ sve to? Ljudi po 3-4 sezone tu, pa nemaju sve to. Ali ja kad bi sve to dobio, ja bi onda, ja moram da imam neku priču. Kažem, što ne budeš svoj? Budi svoj, pa nek ti se spontano desi ljubav. Nek ti se spontano desi neka nešto. Ja sam bio svoj za Lakića. Ne može ovde spontano, ovde ne može svoj. Da, može spontano. Nešto neko namerno radi, Mašo. Neko iskreira priču, neko ovo. A ti si taj koji bi sve uradio zarad ne znam ja čega. To si ti. Ne možeš tako da plivaš kroz reality. Ne znam da li se Lady seća, bilo je stvari gde ja njemu namerno nešto kažem, a u stvari ga testiram. I onda te informacije dođu do ljudi koji u meni... Pa zna on, s kim je sede u garderoberima i priča o nama dvoma, ponajviše tu o meni. Pa svakakve si stvari puštao. Ja ti kažem nešto, namerno kažem, Mašo. Ali daj nam neki primjer, nešto. Na koje? Pa bilo je raznih primjera. Daj jedan. Pa raznih primjera. Neću sad da navodim i druge ljude tu, znaš šta si pričao. Ajde navedi druge ljude. Neću navodiš druge ljude. Ti pominješ sve ljude iz elite na razno razne načine. Ne, ja ne pominjam. Skrnaviš im imena, skrnaviš im profesije, ko se čime bavi, ko su ovdje ljudi. Ko mene pomene, ja mu prestao sam da se druži s tomu, uzvratio si. Prestao sam se druži. Ti si me izdao najgore... I ti to javno sada objaviš. I tebe ću da... Pa ti si smradno od smradovima. Stvarno sam sebe... Pa ti si smradno smradno. Ajde, raspri ga sad, Slobo. Tako je. Pa pita te žena nešto. Vidiš da njemu smeta svaka muška osoba u mom okruženju. Pa pita te... Žena te pitala, daj argument, daj navedi čoveka. Pa pitala te sada, nemoj na mene se vratiti. Pa ja odgovaram. Ženi. Ne znaš, Lakiću, rečnik ti je jako siroma. Ne mora da mi bude bogat, ali ne mora da mi bude bogat, ne bi se menio sa tobom za tri života. Ali zašto mora da mi bude bogat, rečnik? Uđi u tu osmicu ili gde već i nastavi se. Ja nisam kao ti, čoveče. Ja se ne bavim time. Ja ako budem pozvan, bit ću pozvan zato što vredim, ne zato što se bavim vama ili se trpam negde. Ja se ne trpam. Ja kad sam bio u sedmici na farmi, ti si meni aplaudirao, druže. Aplaudirao si mi. Aplaudirao sam skrati.
antenu jedan. Ono sam radio taj posao, to mi je bio izvor prihoda. Da li nisi kao ovi ljudi što sede iza mene i ispred mene, normalni ljudi? Ja imam nekoliko ljudi odavde koji su iza mene i ispred kao reality tamo prijatelji ovde. Pa nikad ne pišu loše, ne pljuju nikoga. Ovi ljudi iza mene i ispred ne pljuju nikoga ovde. Oni pošteno zarađuju hleb. Oni pošteno zarađuju i nikada ne pljuju po vama. A mogu. Oni su upućeni u naše živote najviše. Oni su upućeni u naše živote najviše. I mogu da nas pljuju koliko god hoće. Jer najviše znaju našim životima. Jer su ovde 24 časa svaki dan. I znaju naše živote. Oni su malte ne u našim životima. Ovi ljudi ovde, 30 ljudi koji su svaki dan. Pa nikad nisam vidio da su opljuvali bilo koga na društvenim mrežama. E imaju slobodu govora. A ti si taj smrad koji si aplaudio. Šta imaš proti Đedovića i Kačavende? Za dinar prodali sve. To si ti. To si ti. To si ti. Ja bi sve, ali guzicu ne bi. Ja guzicu ne bi. Ti bi prodao guzicu. Što to nikad nisi rekao tamo? Gore ljudi od vas troje nisam sreo u životu. Muda ko pao. Evo kažem sad. Muda ko pao. Evo kažem sad. Aj bre, si ja što im skičem. Šta ti je počelo tamo da kažeš svoje mišljenje? Pa govorio sam ja tamo. Ja sam tamo malo govorio, mnogo rekao. Pogledajte ljudi, pa pogledajte klipove, pogledajte stavove ljudi. Pa ja se krećem, ja se najviše vozim u gradskom prevozu. Pa šta? Ja ne patrijem Pavle se vozio pa se ne hvali. Ja se vozim u gradskom prevozu, gde god se pojavim, taj narod me hvali. Pa kako me onda ljudi vole ako... Trebaju drugi da priču o tebe, ne ti o sebi, te generiku jedan. Da li te vole ljudi ili te ne vole ljudi? Ti i ti ove... Ja ne pričam o sebi, ti pričaš o sebi. Ko bre? Ko bre? I gledate da izađete... A ko bre? Ko bre? Pa što onda radiš ove stvari? A što radiš ove stvari ako nećeš ponovo realiti? Bavi se sobom, bavi se porodicom, bavi se tome da se ostaneš kao otac, bavi se svojim posao kome si se vratio, bavi se lepim stvarima, idi u zološki vrt, idi u Knez Mihajlov, jedi šećernu vunu, riži lizalice, kupaj se, naučio sam te da plivaš, naučio sam te da pustiš bradu da budeš čovek, ti si jedan kreten od čoveka, ti si kreten od čoveka, ti si kreten od čoveka, ti si kreten od čoveka, da treba ti, ne živiš, ne živiš, ne živiš, jedino što žalim, žalim što vam možda nisam žešće tamo odgovarao, i jo, šta bi uradio, šta bi dobio, šta bi dobio, šta bi dobio, šta bi dubi izgubljeni slučaj, bre? Ne znaš gde si, bre, bušam, bre. Pa ti ne znam, pa da vidim... Mislim, bušao si pozadnji, to znamo, bre. Samo ne znam u koliki ti je fi. Da li ti je fi ovoliki ili ti je fi ovoliki? To Stanić verovatno zna. Ljubite, bre, Staniću, da li mu je fi mali ili mu je fi veliki? Degeneriku jedan. Naravno da ga koristim. Ja sve isprobavam sa svojom ženom. A ti sa raznoraznim partnerima, degeneriku jedan. Naravno da da. Naravno da da. Naravno da da. Ja vodim ljubav. Šta ti radiš? Degeneriku jedan. Da, da, da. A što da ne koristimo? A što da ne koristimo? A šta ti koristiš? Te ne radi dovoljno prilog. A što ja volim da eksperimentiš? Pa ne znam. A šta ti voliš da radiš? Onda se zapite šta te privlače ko žena. A šta ti voliš da radiš? A ne, možda me ti privlačiš, pa sam ponovno zbog tebe. Zbog tebe. E, pa sad ćemo do WC-a i da vidimo kako ti to radiš. E, tako. E, tako. A ja kad uvatim nekog po svoje, ta je 3 dana na infuziji. Ne do Bog da budeš na infuziji. Ni infuzija ti ne bi pomogla. Jer ja kad uvatim nekog, ta je na reanimaciji ili na infuziji. Ne znam gde ćeš. Ne smiješ da ideš na poligraf, ono, poligra, da li sam ti ili nisi? Da, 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 sve si o sebi rekao. Pa ćeš konačno izaći na svim naslovnicama. Ajde da uključimo malo gledalce da prekinemo ovu temu. Halo, dobroveče. Dobroveče, Mašo. Dobroveče. Ponovo komšinica, gospođa Lela, advokat koja je u blizini vas, stanuje odmah pored Pinka. Ako se sećate, čuli smo se pre, možda, ne znam koliko, emisija. Mnogo, mnogo ljudi se uključuje, ne zamerite. Primedbu sam stavila i sad ću da je ponovim. Na suštinu projekta Narod pita. Dakle, šta znače reći narod pita? Da li to podrazumeva i narod vređa i pljuje učesnike elite i svi ostali?